kao što smo čuli, imamo svi mi jedno specijalno iznenađenje. Možda nekoga prepoznajete, ali možda to nisu ti ljudi koji vam se čine da ih znate. Mi ćemo sada da vam izvedemo jednu predstavu po bajci koju možda znate, a zove se Crvenkapa. A ja vam ovo pričam zato što sam ja po zanimanju narator. Jel znate vi šta radi narator? Ne. Narator priča priče. Narator je pričalica priče. Jel neko ovde voli priče? Da. Da. Dobro. Onda će vam se sada predstaviti moje kolege sa svojim zanimanjima. Dobar dan svima, ja sam Crvenkapa, inače se bavim manekenstvom dok čekam zaposlenje. Znate li šta je to manekenka? Možda ona koja je u modelu, ona ima model. Tačno, manekenka je neko ko se bavi modom, prati modu i voli da se slika za novine. Zdravo drugari! Jel možete da pogodite ko sam ja? Ko, mamo? Doktor, kaži ja, mamo. A znate šta radi doktor? Bravo, no. Bile su neke moje kolege ovde malo pre. Gde su moje kolege sad, doktori? Evo, sad doktore. Ali doktor ne bi bio doktor i ne bi mogao da leči decu, da nema pomoći. Ali vi znate ko sam ja? Pomažem doktoru, znači ja sam medicinska sestra. Znate šta? Mi vas nekad malo bockamo injekcijama, vakcinama, a vadimo vam i krv. A to radimo zato što hoćemo da vam pomognemo i moram da vam kažem jednu tajnu. Isto kao i doktori, mi vas mnogo volimo. Bravo, deco! Ja u ovoj predstavi igram Crvenkapinog tatu, ali sam zapravo prevodilac i biznismen. Znate šta je biznismen? Ne znate? A znate šta je prevodilac? Čime se bavi prevodilac? Prevodi predstavu, prevodi filmove, prevodi razgovore. Uglavnom, sa jednog jezika na drugi. Ja prevodim na srpski, najviše sa engleskog. Vidimo se kasnije. Ja sam kozmetičarka, ja negujem lica vaših mama, baka, tetki i svih ostalih dama i s pomoć frizera, manikira, pedikira činim da se one osjećaju lepo i negovano. Ja sam baka i svi znate šta rade bake. Bake siju. Bake čuvaju decu i unuke i ja sam u penziji i upravo to radim, ali pre penzije sam pomagala jednom ambasadoru da mu organizujem sastanke, putovanja, sve i svašta. Bio je toliko pogubljen da nije mene zaboravio bi kengure ovde kad je krenuo kući. Ja sam jedna opasna dama, a uskoro ćete saznati čime se bavi. Zdravo, ja sam kuvar, ovdje ima puno kuvara. A šta mi radimo? Spremamo, pečemo. Šta pravimo? Kupus. Šargarepu. Šta još? Znači sve što deca vole. Karfio. I pa malo pice, malo torte, kolače. Bravo. Ćao, ja sam taksista. Kad ljudi puno žure pa nemaju vremena za gradski prevoz, onda ih ja vozim. I onda mogu da biram svoju muziku, mogu da biram kuda ću da ih vozim. Ali mi to nije jedino zanimanje. Kad završim sa poslom, onda imam svoje omiljeno zanimanje. Tad sam policajac. Da vam ne pričam šta sve radim u toj uniformi.
Ja sam onaj što stane ovako. Ne, kako se zove taj što slika? Slikar. Fotograf. Slikar je onaj što slika na platnu. Ja slikam uz pomoć ovog fotoaparata. Jeste vi skoro imali neko slikanje u vrtiću? Koje sam vas ja slikao? Nisam ja, ma to je kolega Nikola, nisam ja bio. A u ovoj predstavi ja ću kao fotograf da se nađem u pravo vreme na pravom mestu i vidjet ćete po meni kako je lepo kad se učini neko dobro delo. Može da počne priča? Jeste spremni? Svi spremni? Nekada davno, možda i nije bilo tako davno, u jednoj maloj kući na obodu šume ovdje u Beogradu na Košutnjaku živjela devojčica koja se zvala, kako smo rekli? Crvenkapa. Crvenkapa. Ime je dobila zato što je često nosila crvene čizme, čarape, kapu, kapu, jel imaš ti neku? Znači crvenu kapu nosila, to je kad je bila devojčica, međutim Crvenkapa je rasla, porasla, završila školu, postala manekenka, crvenu kapu je nosila ponekad da je bolje prepoznamo kad je se slaže sa garderobom, pošto smo čuli da manekeni vode računa šta nose od odeće i kako im stoji. Sa roditeljima se preselila ovdje u naš komšiluk na Vračar i jednoga dana Halo? Ej, ćao, bako! Šta radiš? Stvarno, opet si se razbolela. Jo, godine su to. Da. Pa ništa, mama nije tu, na putu je, obilazi neko gradilište. Da. Znam, ne može ni ručak da ti skuva, ni kolaču da ti umesi. Ali imam ja ideju. Da donesem ja večeras picu, pa da nas dve podelimo picu, a? Može, super. Aha. Dobro, kupit ću ti lekove. Promazepam, da. Dobro. Neću da kasnim, ne vidi bakice. Vidimo se uskoro, ćao! Hello, Costas. How's it going now, chap? Oh, coming to Belgrade this week? Oh, that's nice to hear. So, when are we going to meet? Ah, good. Great. Okay, meet you then. Cheerio. Ej, ćao, tata. Aha, sad sam se čula sa bakom, pa me malo zadržala. Opet se razbolela. Znam. Tako da, ja idem sad prvo kod kozmetičarke na tretman i onda žurim kod nje, dogovorila smo se da delimo picu večeras, možda i prespavamo kod nje. Da. Šta ti radiš? Ma ništa, evo, zvali me neki Englezi, neki investitori. Započinje neki biznis u Beogradu koji će da se vidimo sledeće srede. Ne govore svi strane jezike, pa eto posla za mene. High five! Super! Nego, ima li neki klopi frižider? Mama je valjda ostavila nešto. Ima, znaš ti da ona uvek vodi računa o tome da jedemo zdravo, organski, kuvano. Pogledaj u frižideru, molim. Pogledat ću kasnije. Ej, da, setila sam se. Pošto mislim da ću da uzmem taksi do bake. Imaš nešto malo para da mi daš? Naravno da imam para. Pa da. Vidimo se. Ostavim samo, u moje vreme se znao red. Znalo se da se jede uvek zajedno. I jela su se jela koje ja volim. Ne znam da li je moja žena meni ostavila moje najdraže jelo, boraniju. Ne volite vi decu boraniju? Da! Ne volite spanač? Da? Šta još volite da jedete? Brokoli! Da bi rekao brokoli. Šta repa je super volim. Šta se još jede? Pizza! Šta volim pizza? Koliko ljudi voli pizza?
ode. Što je naporna ova mušterija. Oni misle ja sam mađioničar. Dođu ovde, a jedu nezdravo, spavaju malo. Ništa ne vodi računa o sebi, a hoće da bude lepo. To tako ne može. Ali uskoro mi dolazi ona fina cura. Čini mi se da se zove... Crvenkapa se zove. Bar će sa njom lepo da se ispričam. Aj, mama je fina dama. Arhitekta. Ding dong! O, zdravo. Dobar dan. Evo ja došla na tretman ponovo od vas. Radujem ti se baš, izvoli lezi. Hvala. Znate šta, ja sam mislila ako biste mogli malo da mi očistite lice i što mi je nezgodno ovde. Ja sam pripremila možda i fotelja. Možda bolje da sedem, da. Da mi malo očistite lice, stavite mi neki peeling, neku maskicu. Može, jedna dobra maska. Tako. Sa jednim dobrim eteričnim uljem. Mi treba botox? Ne, pa vidite, jel treba botox? Sad ćemo malo taj maska. To će lepo da bude malo očistiti lice. Ja ti. Sad ćemo jedan trenutak. Samo malo jedan trenutak. Stoji, znaš, mora malo da trpi. Sad ćemo malo da počistiti. Sad je lice potpuno čisto i sad ćemo malo jedne želne kremice. Hoćeš da pomirišeš? Savršeno. Malo ćemo da se smasiramo. Bićeš kao nova. To je ona krema sa vitaminom C. Da, super. Kao nova. Hvala vam najljepše. O, divno. Preporučit ću vas svim mojim drugaricama. Doviđenja. Prijetno. Šta se dogodilo? Crvenkapa se doterala, ulepšala, vitamin C na licu je strašno važan. Važno je voditi račun o sebi, kao što smo rekli, ako hoćete da budete lepi, ne samo se mackaju kreme, nego da se spava, da se zdravo jede. I sve to naša Crvenkapa uradila, otišla od kozmetičarke, jer gde ona žuri da ide? Ide da kupi picu i lekove za baku, mora puno stvari da obavi, gužva je u gradu, kako li će da stigne? Hoće li stići? Taksi! Jo, Vesiću! Taksi! Ovaj grad je lud. Zakasnit ću kod bake i ona će da se nervira, stalno se brine kad kasnim, a i baterija mi je na izmaku. Taksi! Pa nema ga već strašno dugo, a ja žurim strašno. Možemo zajedno. Ja idem do Đerma, pa onda idem ka Zvezdarskoj šumi, ali moram prvo do apoteke, znate, baka me čeka sama i bolesna u kući u Zvezdari. Baka je sama i bolesna, u šumi! A moram do apoteke, da kupim leko. Možemo zajedno, ja idem do Ustaničke, možemo zajedno do Đerma. Možemo. Vidim taksi, taksi, taksi! Može? Samo moram na drugi strani zbog kabla. Dobar dan. Dobar dan. Evo, kako sam gužbu, ima za malo aerodom da popustim. Sad možemo, ne ćete malo pozivu da pustimo. Ja volim to tako. Može, Do Đerma pa do Ustaničke. Nećemo od muzike. Do Đerma pa do Ustaničke! Pošto ja ovdje izlazim, mnogo vam hvala,
veoma ste ljubazni. Hvala ti, draga. Ja nastavljam. Koliko može da se plati? Koliko sam dužna? 50-100. Ćao! A, ja sam se predomislila. Vozite u Zvezdarsku šumu. Idem da obiđem baku. Dobro. Pa šta se ovo dogodilo? Nije bilo taksija, Crvenka pa nije mogla sama da ga uzme. Prišla ova fina jedna dama, rekla pa baš zgodno, ići ćemo zajedno. Ja idem na drugu stranu. A Crvenka pa je rekla, idem kod bake, baka je sama, moram prvo da stanem, da se zadržim, kupim lekove i picu, a moja baka živi sama na ivici Zvezdarske šume. I kada se Crvenka pozdravila, a ova fina dama je rekla, u stvari neću ja tamo gde sam prvo rekla do Ustaničke, idem ja gde? Zvezdarsku šumu da poseti baka. Je li to njena baka? Čija je ta baka? Šta će sada bude? Pekar, lekar, apotekar, kolar, stolar, mogao sam biti ja. Bilo šta. Vezac, rezac, mogao sam biti ja. Bilo šta. Super, vidim i vi. Evo, radimo. Može jedna pizza kapricioza? Naravno. Može da bude brzo, strašno žurim, baka me čeka gladna i znate bolesna i mrak pada. Naravno, bit će brzo. Naše peći su jake. Milena, loži! Danas svi žure. Evo, izvolite. Gotovo, pa brzo. Ima posla, a? Ima posla danas, Beograđani vole svašta. Kao Italijani. Kao Italijani, nekad pomislimo svašta. Hvala vam puno, baš ste bili brzi. Doviđenja, prijatno. Znači, Crvenka se zadržala, kupila picu, iako su peći brze i jake, čekala da se napravi pica, da obraduje baku. Kako ona beše, vi beše ne volite pice? Ne. Što nije kupila baraniju baku, našla picu da kupuje, bez veze. Možda baka voli picu. Sad ćemo da vidimo šta baka voli. Valjda će da stigne Crvenka pa prva kod bake. Možda se ona, nepoznata dama, otišla kod svoje bake. Ona rekla idem posjetim neku baku. Sad ćemo mi da vidimo šta se dešava u jednom stanu u Volginoj ulici na Zvezdari na ivici Zvezdarske šume. Je već. Nema moje Crvenkape. Zvala sam je i na mobilni, ne javlja se. Opet joj se baterija potrošila. Svaki put kad je tražim, njoj se taj telefon isključi. Ne znam zašto. Inače, jako sam ponosna na nju. Izrasla je u jednu tako dobru i lepu devojku. Ponosna sam ja. Mislim, malo je mršavo, ali ona kaže da to tako mora. Ah, mora da je ona. Ko je? To sam ja, tvoja unuka. Crvenka, po drago dete, uđi. Ćao, bako! Ti nisi Crvenka? Pa nisam! Gde su pare, bako? Gde čuvaš penziju? Gde su pare? Gde je penzija? Gde je penzija? Pa gde je penzija? Pa gde su pare, bako? Pa ti se bako? Pa daj pare, bako! Dođi meni!
I dok naša baka drhti u ormaru, od straha ova nepoznata dama je sve tu prošnjurala po kući, probala nakit. Gde ga je stavila? U torbu, spakovala bakinu šta? Penziju, sve je živo tu našla i nije ni videla da neko gleda kroz prozor. Joj, kasnim. Baka će da me ubije. Obično me uvek čeka na prozoru, ne znam što je sad nema. Da pogledam. Pa ovo nije baka! Ja! Zvaću policiju. Brzo, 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 brzo. Ja, telefon mi se ugasio. Ja, šta da radim, šta da radim, šta da radim? Šta da radim, deco? Izvini, bako. Izvini, molim te. Jer možete mi pozemiš telefon, pljačka je u toku. Neka žena je u bakući, moja maki ne vidi moju baku, neku uzme tamo. Slušaj, panike nam ništa ne znači, zvaćemo policiju, sve će oni to da reše, nemoj da brineš, ništa. Požuri, molim. Alo, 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 policija? Da? Pljačka je jedna u toku, molim vas dođete. Jeste sigurni da je pljačka? Si 100%. Gde se nalazite? Volgina 8. Volgina ulica, broj 8, molim vas, hitno je, hitno. Molim? Moju baku, ne vidim je neka žena nepoznata je u kući i kradaju stvari. Hvala, hvala. Nemoj da brineš, tići će policija kad se tako nešto desi, uvek moramo da čekamo. Dobar dan. Dobar dan. Svi zvali policiju? Da, mi smo zvali policiju. Ovo je kuća moje bake, ali nje unutra nema, neka žena unutra i pretvara po njenim stvarima, molim vas, uđite, pogledajte šta se dešava. Baka, spasite ženu, spasite ženu. Znači baka, znači ima puno godina, tako? Ima 88. Nije moja baka, ja sam. Vi zovite hitnu pomoć. Hitnu pomoć. Nema Ne problema. brinite, inspektor Mrkaljević je tu. Aha, aha, aha! Ko si ti? Ruke mi! Šta ćeš ovdje? Ko si sad sve? Lažeš! Polaziš! Stani se! Pa mi se znamo! Deca nam idu u vrtić! Bakice moja, si dobro. Sedi, sedi, sedi. Šeće vodu, šeće vodu. Sedi, sedi, malo vode, malo vode. Šećera malo, baku. Zvali smo i hitnu pomoć, hitnu pomoć. Ona strašna žena, mi se smirisao je. Hitna pomoć. Joj, sestro, opet iz Volgine, svaki drugi dan u Volginu. Dobar dan! Gdje je pacijent, molim vas, ko je zvao hitnu pomoć? Nije dobro, molim vas, požurite. Ne meni. Što ste se zacrvenili? Ma ne meni, bre, moje bake. Ali ste crveni puno, pa ste crveni, da nemate temperaturu? Nemam temperaturu, ne meni, ne Da ste se zaljubili? Gospodine, baka je Sestro, dobro. Jeste dobro, sestro. Dobro nam je dragi profesionalac. Diplomi. Diplomi. Kako ste ga mučili? Ja, strašno, strašno. Molim vas. Šta je bilo, pijaca, cijene? Ja, kada sam skupila Gledamo vesti, niste gledali. Ne, lopov. Lopov? Ona žena pokušala. Vidi nešto za smirenje. Molim vas ako imate nešto. Sestro, molim vas za smirenje. Ovo je naše standardno. Standardno za smirenje, molim vas. neki plekić. Nešto za smirenje. Može baka, spremite se za smirenje. Svaki put upali. Će vam biti bolji sutra. Hvala vam. Hvala puno. Crvenkavo, šta to bi? Šta se desilo, Crvenkavo? Ja sam kriva za sve. Ne bi, na kraj pameti mi ne bi palo da je ona žena kriminalac. A ja se istrpljala. Moja baka živi sama u kući u Volginoj 8.
ja sam za sve kriva. Joj, nadrljala se kod tate i mame. Dobro, polako, ne brini. Ja ću razgovarati sa mamom i tatom, sve ću im objasniti. Ali molim ti, sledeći put, pametnu glavu. Ne pričaj sa nepoznatim ljudima, bez obzira kako izgledaju. Obećaj mi. Obećavam. Hvala. To je onaj dobri mladić koji nam je pomogao. Onaj! Znamo se iz kraja. Mislim da smo išli zajedno u Nojevu parku kad smo bili mali. Pozovi ga da mu se zahvalimo i da ga počastimo. Pomogao nam je u ovoj situaciji. Hej, hvala ti mnogo. Sve u redu. Sve je u redu. Ona žena je privedena, policajac je odveo. Bolje. Puno si mi pomogao. Da li želiš sa nama da se počastiš? Imamo picu. Baka, Crvenka i njen drugar iz vrtića časte picom, koju posle pretrpljenog straha mi možemo da se pozdravimo, ali šta je jako važno da zapamtimo danas? Nikada ne razgovarajte sa nepoznatim osobama ako ste bez roditelja i sami. Bez obzira ako su fini, ljubazni, lepi, nikada ne pričati sa njima detalje gde ste pošli, kude idete, šta se dešava.